lutam. Još svitak sa osmehom mutnim. Prekrstim ruke nad oblacima belim. Ali polako, sad već jasno slutim da umirem i ja. Sa duhom potamnelim, teškim, neveselim. Pa evo, povodom 120 godina od rođenja Miloša Crnjanskog napravili smo ovo književno-poetsko veče koji je nekakav omaž velikom pesniku Milošu Crnjanskom. A za samog Miloša Crnjanskog je i sam Ivo Andrić rekao da je jedini rođen kao pravi, da je rođeni pisac. Ako je to mogao da kaže Ivo Andrić, koji je na neki način bio u tom momentu konkurent i samom Crnjanskom, onda tek vidimo veličinu i značaj Miloša Crnjanskog. Sam Miloš Crnjanski kaže da su ga životni tokovi sukobljavali sa njegovim književnim mislima i tokovima. Pa smo mi onda smatrali da bi najbolje o Milošu Crnjanskom progovorili zapravo kroz kronologiju njegovih životnih dešavanja. Tako smo radili i ja sam vrlo zadovoljan kako su to mladi gimnazijalci, uz naravno veliku pomoć i vođenje našeg akademskog glumca Jove. Pa, u suštini mi smo pokušali da ovo književno veče napravimo malo drugačijim nego što izgledaju književne večeri. Samim tim, bazirali smo se na taj materijal koji imamo, koji su nam profesorke iz gimnazije spremile. Je li uopšte poznato da je Crnjanski onako sam lutao kroz svet? Tako smo i mi na neki način pokušali da taj deo performansa napravimo, da kroz celu galeriju idemo i lutamo govoreći sve te njegove tekstove. Tako da smo s pozicije na pozicije odlazili, ostavljajući za nama te papire i te sve tekstove koje smo imali mi u ruci, a koje on je napisao. Tako da, evo, vidim, bile su pozitivne kritike o samom tom scenskom nastupu. Pa ćemo se truditi da buduće imamo te neke književne večeri koji su drugačije nego one statične, gde samo ljudi sede i govore tekstove i pričaju o tome. Ovo je ipak bio neki izrežirano poetsko veče. Lutam, još vitak, sa srebrnim lukom, rascvetane trešnje i zaseda mamim, ali iza gora zavičaj već sluti, gde ću smeh pod jablanovima samim da sahranim.